Angela. El Mesnima. Ovo je sok, naravno, jel da? Da, žuti sok, da. Ma da ja volim vino, ali ajde, kad se ne zna. Dosta je bilo. Ajde, Snežana, opet se razvodimo. Šta bi lupetaš bez gluposti? Danas je za mene novi početak slobodan. Svaki put kada ostaneš sam, budi siguran da tu sam ja. Da sam imala sreće da kupim maline za slatko, kupila bih u kom mesecu. Nije mene, meni bi ovde bilo nenormalno dosadno, ali verujte mi, eto. Razmišljaš ki mladunče mini Maltezera? Šta je bre, tebi ste žana od jutra, sasvi se nako strečila na mene kimače na kući. Šta ti još? Osmeh je tvoj.